Ode, Mili! Bravo!
Nisam vidio kada, kada. Pa valjda pao na ruku. Thank you.
Vratite crveni loptu, ajde. Чекай, чекай!
Majstore, za autoritet, e. Pravi si autoritet, kralju, a pusti, a? A pusti. To postoji, a? Može i ne mora da svira. Pa kod tebe učio fudbalu, majstore? Svaka ti čast autoritetu, kralju. Mažić pa ti, stare. Da ti si izvodio na njemu, majstore, a? Thank you.
Criativo, é. Dobro je koča, ajmo, ajmo. Da zna da da ta sen koji je sneta da on lopcu. To ne da ni kanga, ne ovaj koji. Bye.
Jagodi. A? Jagodi. To će biti. Šta je to? Što filo? To je te autoputa. Šta se? O, ja bi ga, pa tako je se htio da pakaj. Ima najdalje Vranje i Pirot. To ima, ukazano. Pa daj bre, dodaj to. Sam, igra je. Dole, dole. Sam, Marin, izlazko. Sam, evo, Marin.
A ne to, nego nisam bio svi sveti da to može. Pa vidi, pitat ćemo njega. Evo radi tamo. Pa šta hoćeš, sam da uđeš u gol, bre, ide u pičku materinu više. Dobro, bez prolazi, sudi, hajde! Ti gleda sam da rešiš. Sudija, greška za greškom, sudija, pazi malo. Nema logike to što sudiš. Ajmo još, ajmo još!
penali, penali odmah. Jedan i dalje. Evo sad je izašao. 65. Ona je čelar, ona je iz Brodarca. Kući oko dva. Dobro, ajde, ne mogu se pričati. Ovako biti. Odlazim trener kad ih inače bukamo. Nije biti. Neće, već za njom se ovdje neće. Digni glavu!
nazad, ajmo nazad. Samo za ovo mjesto. Imaš ga. Bravo, koja ste, bravo, ajde, igraj. Daj, odmah. Lavo! Ne može uđe, gotove su izmene. Mršio, a? Sve tri. Mršio? Pa da. Da te izmasiram. Izgledaj. Nastavi proći! Koki bre, slušajte šta govori bre!
Sačekaj još malo. Bravo, Rio. Bravo, Rio.
neki od ovo lep gol natrčao na njega. Treba se naći tu. Oni ide je su, oni bilo vidite. To ti je garantilo 10% u kraju. Ja ću već ne griče jedno. Ali joj vidi, kako što ne dobijaju vlade ljudi. Ona je svoj broj skopu. Evo neko Mika Manelić je vigan. Mike! Ajmo, igraj, stiže to, stiže to. Evo ga Mare, sređa.
pojma ne. Gotovo ti zvezda je tako odvrani. 30 metara i na 5. Pa ovo je popada. Ovo nisam spao pa se hodio. Tamo kod baka posljednika.